Rođena je 8. jula 1974. godine u Beogradu. Kao prvo dete majke Rosande i oca Antona. Pohađala je osnovnu školu 25. maj. Završila 10. beogradsku gimnaziju, a nakon gimnazije upisala je poljoprivredni fakultet odsek stočarstvo. Prekinula je fakultet i počela da se bavi muzikom. Pevačica, voditeljka, a i glumica koja je na Fakultetu dramskih umetnosti ušla u uži izbor, ali nije uspela da upiše glumu. Ona voli da je neko zagrli, zna stoperke, bila je dostana, a i konobarica. Daleko 12.000 milja živi odavde. Često joj mastilo padne na haljinu. Plaši se strašila, razume gluve usne. Imala je lažna krila, poznaje gradske kučke, bila je magnet za samoću i ima kratak fitilj. Gost je Gordana Goca Tržan, a vaš domaćin Stefan Usiljanin. Dobroveče, počinje pretres. Dobrodošla. Hvala ti, bolje te našla. Koliko je teško da budeš Goca Tržan? Pa nije teško, ako dobiješ to pakovanje i ako se saživiš sa njim. I ako se u nekom trenutku u životu pomiriš sa svojim pakovanjem, onda nije teško. A ako celog života mrziš svoje pakovanje, ako nisi siguran u svoje pakovanje, ako nisi, ne radiš na svom pakovanju da ga bolje razumeš, da ga zavoliš. Jer svako od nas nekad u nekom trenutku mislim da ima taj stav u životu da ne voli sve na sebi. Ne samo fizički, ne voli neke svoje osobine. Međutim, kada shvatiš da je to to što si dobio i da eventualno na svojim unutrašnjim, emotivnim, socijalnim veštinama i etičkim možeš da radiš. Spoljašnjost manje više, može malo se našminka, može malo da se trenira, mogu takve stvari da se dorade, ali u principu ono na čemu najviše čovjek treba da radi to je upravo to, veštine koje su vezane za komunikaciju sa ljudima i komunikaciju sa samim sobom. Tako da, meni nije teško. Mislim, a da li je drugima, teško tvojim prijateljima? Da, mislim da drugima mnogo teže. Jesu oni razumeli pakovanje Goca Tržan? Pa kako koji? Moja najbolja prijateljica iz detinjstva, moja kuma Jelena, ona me dva put venčala. Jelena je moj najbolji prijatelj od prvog razreda osnovne škole. Znači, nas dve se poznajemo, ovo je 42. godina. Kako smo najbolje drugarice. Tako da je ona prošla sa mnom sve razvojne faze. Znači, ti nekad u ovom dobu već umeš da nešto zadržiš za sebe, da malo odglumiš sebe. Međutim, kad si klinac, ti ne možeš sebe da glumiš. Ti si to što jesi, sirovo izdanje svoje. Tako da njoj je verovatno bilo teško sa mnom, kao što je meni bilo teško s njom, jer nas da smo potpuno dva različita temperamenta, ali smo se od uvek jako volele, volimo se i danas. Mislim da je mojim partnerima bivšim bilo izuzetno teško sa mnom. A zašto Goca? Zato što sam ja ekstremno teška osoba, ne mislim fizički sam baš mala, ali to koliko sam mala fizički, toliko sam teška emotivno i tražim puno pažnje. Valjda zbog toga što sam ja spremna u životu puno da dam i puno da predam od sebe i onda nekako valjda očekujem da toliko dobijem za uzvrat. I na tome sam radila godinama da naučim da ne očekuješ ništa, da daješ zbog sebe i zbog svog zadovoljstva, a ne zbog toga što treba ti se vrati. Koliko si sebe davala bivšim partnerima, da li su oni tebi uzvraćali tu ljubav? Pa znaš šta, jesu. Međutim, ja sam shvatila da to mi je baš moja psihoterapeut lepo objasnila. Ne možeš da puniš čašu od 2 deci sa 5 litara vode, znaš. Ti moraš da proceniš kapacitet osobe sa kojom si u vezi. Ako ta osoba nema kapacitet da primi 2 litre tvoje ljubavi, nego može 2 deci, onda sve što sipaš preko 2 deci, tu osobu davi, guši, počne da je odbija itd. Tako da i to je nešto sa čime čovjek mora se saživi. Vrlo često sam slušala od svojih poznanica, prijatelja itd. tu priču, ja sam toliko dala, ništa mi nije vratio. Pa prvo, ne daješ da bi ti se vratilo, pod broj 1, a pod broj 2,
ne daješ nekome ko ne ume to da prihvati, znaš, i ko ne ume sa tim da se nosi. Tako da, ja sam zaista naučila u životu da ne krivim svoje partnere za svoje neuspehe i za svoje neuspešne ljubavi, nego da stanem malo na loptu, da sagledam koja je moja greška bila u svemu tome, da je ne ponavljam sa nekim drugim, odnosno da u budućnosti tražim partnera koji ima dovoljno kapaciteta da prihvati 2 litre te tečnosti, a ne 2 deci. Da li je Raša taj gospodin koji može da, koji ima taj kapacitet u stvari? Pa znaš šta, on je prvi čovjek u mom životu koji, sa kojim sam bila apsolutno otvorena i nisam sačuvala ništa za sebe. Je li to dobro, Goce? Pa to je dobro kada nađeš nekog takvog, a nije dobro kada nađeš nekog ko bi to zloupotrebio. Ali to je uvek, kako bih rekla, kocka, to je uvek rulet, znaš, ne znaš, mislim, razni su ljudi. On je prva osoba s kojom ja nemam problem da budem nesavršena, s kojom nemam problem da budem potpuno iskrena o svojim greškama, o svojim razmišljenjima, o svojim... I mi imamo jedan zaista, pre svega, odnos koji je pun poštovanja. Ja njega izuzetno mnogo poštujem. Poštuje on mene, ne bih ja da govorim o njegovoj ljubavi prema njemu, prema meni, mogu samo da govorim o svojoj prema njemu. Ja imam izuzetno poštovanje prema tom čoveku zato što je on pokazao u životu ogromnu hrabrost da uđe u moj život, da se suoči sa mojim bivšim životom, da odgaji moje dete kao svoje i da je voli ono apsolutno kao svoju ćerku, da radi na sebi toliko da u profesionalnom smislu ne kaska za mnom, da može da izdržava svoju porodicu, iako je mlađi od mene 14 godina. Tako da, to sam mnogo puta rekla i reću to opet, on ima manje godine od mene, ali veruj mi, u mnogim životnim situacijama sam ja puno mlađa od njega. On zreli. Da, on je mnogo zreli od mene. Koliko je tačan podatak da je te otac dobio na 22. svoj rođendan? Da, jeste, to je tačno. Mene mama rodila sa 20,5 godina, tačno imala 20 godina i 6 mjeseci 8. jula, a tata me dobio na ruke 16. jula, kada je njemu rođendan, imao je 22 godine. I da, meni su roditelji izuzetno mladi. Imala sam tu sreću da me odgaje mladi roditelji koji su imali puno vremena za nas. Zahvalna sam. Znaš, i to je jedan aspekt odrastanja i sazrevanja. Kako rasteš, tako počinješ zapravo da uvažavaš svoje roditelje, da ih razumeš, da ih shvataš, da ih zaista iskreno i potpuno bezuslovno voliš. Jer do jednog trenutka u životu, ako si zrela osoba, onda tako postupaš. Svi mi imamo, znaš, otpor prema svojim roditeljima. I često svoje roditelje, svoje vaspitanje, svoje detinjstvo krivimo za neke svoje loše izbore u životu, za neke svoje greške. To svi radimo. Međutim, u jednom trenutku u životu moraš da pustiš to, da oprostiš svojim roditeljima njihove greške možda u roditeljstvu, jer niko od nas ne dobije ono manual, znaš, kao priručnik za postupanje sa određenim detetom. Svi dobiju dete i onda rade ono što osjećaju da treba. Često iz najbolje namere prave velike greške. Tako da, ono što sam ja uspela u životu da uradim, da sa svojim roditeljima ostvarim jedan potpuno, kako bih rekla, bezuslovno ljubavni odnos. Kažu da nekada ne treba poslušati roditelje. Znaš šta, ti u životu uvek moraš da slušaš sebe i neki svoj unutrašnji glas, neke svoje želje da ispuniš. Međutim, kad dođeš u neke godine, kao što sam ja u životu došla, kaže se mi, Bože, što nisam slušala one moje roditelje, kako su bili pametni, jer zaista roditelji često vide sa strane ono što ti ne vidiš. Naravno, ako su normalni, ako nisu budale. Mislim, znaš, ako su neki normalni ljudi. Jel imaju roditelji koji su budale? Kako nema? Pa, mislim, čekaj, kako nema? To što neko postane roditelj, to ne znači da on jedan put postane bolji čovjek.
loš čovek, loše vaspitan, sa lošim navikama, zao čovek, čovek koji nema moralno-etičko izgrađeno stablo i socijalno kako treba, ne može bude dobar roditelj. On iz tog stabla raste isti takav plod, tako da je to normalno. Gordana, o tebi se mnogo piše, mnogo priča, mnogo spekuliše. Ljudi znaju istinu, ne znaju istinu. Tvoj život je toliko interesantan javnosti da je to nešto što ne možeš da veruješ. Ti si pevačica, glumica, blogerka, bila si u reality programu jednom, ti si sve. Jedna multimedijalna ličnost. Ja večeras želim sa tobom da prečešljam neke naslove i da vidim tvoj odnos sa medijima i mediji prema tebi. Znaš šta je fora? Što ja uopšte ne znam koji su to naslovi, ja ne čitam novine. Odlično, još bolje. Ja prvo ne čitam novine, drugo ne gledam televiziju domaću. Ne gledam čak ni ono što ja radim, jer ja kad radim emisiju svoju na K1 televiziji, zove se Ako progovorim, ja to izgovorim dok snimim ili dok idem u lajvu i to je za mene dovoljno. Ja nisam fan svoj, pa sad kao gledam svoje emisije na televiziji. Ne gledaš? Apsolutno ne. Si normalan. Ja mislim, nisam narcisoidna osoba, naprotiv. Možda sam previše objektivna, nisam skromna, ali sam previše objektivna i imam, koliko god to vama neverovatno zvuči, jedan izuzetno visoko razvijen osjećaj ono stida, znaš, da se ne hvalim previše, da nisam... Jedino kada sam stavljena u situaciju da se branim, onda sam vrlo neprijatna i ne znam. U koliko godina si progovorila? Ako se tvoja emisija zove Ako progovorim, u koliko godina, koji je period kada si ti progovorila? Znaš šta? Ali ono, svoje mišljenje da te ne zanima... Pa možda pre... Vidi, ja uvek imam svoje mišljenje, znaš. To svi znamo. Ja ga uvek jasno i glasno kažem. Nekad kažem i nešto što je, kako bih rekla, malo prenaglašeno da bih izazvala reakciju. Prosto takav je moj temperament i moja priroda. Nekad se na televiziji ponašam ili pred novinarima krajnje provokativno, ne zato što želim da provociram, zato što mi je dosadno. Zato što su mi dosadna, glupa novinarska pitanja. Izvini što ću ti to reći, ali jedan ogroman broj tvojih kolega jebeno nema pojma o životu i o svom poslu. Jebeno nema pojma o meni. Oni ne znaju šta treba da me pitaju. Oni ne znaju ništa o meni. I to je onako iritantno i krajnje meni je dosadno. Monotono. Meni je kad odem u neku emisiju sa nekim polusvetom, batice, meni je toliko dosadno. Znaš, pa one pričaju, neki moji kolegi i koleginice to, pa ja eto, pa znaš, pa sve ulepšavaju, kao ono, otprilike nikad kurac nije videla u životu, razumeš, to su te fore. I meni se kenja. Meni je to toliko jezivo i toliko mi je to dosadno, zato što, znaš, najčešće te ono, najfinije i strašno sam fina i dobra, imaju najveće kosture u ormaru. I zato meni često ja preuzmem emisiju, znači jer mi je dosadno da slušam o tvojim koncertima, reci ono jebeno nešto o sebi, daj nekome nešto. Ja sam se toliko pripremao, izbunario nešto što nećeš ni sama da veruješ šta sam sve našao. Ajde. Ja stvarno zaista večeras s tobom želim na ti. Da, okej, ajde, izvoli. Počni, razmačimo i stolove, započimo i show. Si spremna? Da. Pretres sa Gordanom Trže. Ispovest Goce Trže na detinjstvu. Do 18. godine je živjela u Golubarniku, svojim roditeljima je zahvalna za sve. Vidiš kako novinar je vrlo nevešto i vrlo nepismeno. Prvo, mene je interesantno koliko su novinari danas nepismeni, elementarno nepismeni, sintaksa. Ja mislim da ne uče ni konstrukciju rečenice ispravno, ni znakove interpunkcije, ali dobro. Da, to je priča o tome. Ja sa roditeljima do svoje 17. godine živjela u jednom stančiću na 8. spratu u Narodnih heroja na Novom Beogradu, koji ima 42 kvadrata. Delila sam svoju sobu sa svojim bratom rođenim. I to je bilo jedno malo srećno mesto koje mi smo ga zvali Golubarnik zato što nije imalo terasu, bilo na južnoj strani i bilo nam je pretoplo u njemu stalno jer tad nisu postojale klime. Onda otvaraš prozor. Ma ne, nego mislim cediš se po ceo dan. Tako da bili smo srećni u tom Golubarniku, što kaže moj tata, koliko god da, mi smo se posle preselili u veći stan i to, ali što kaže moj tata, koliko god da
nam je bilo tesno u tom stančiću i koliko god nam je bilo, nekako nam je nedostajalo da se sudaramo posle više. da. Ima to svojih ozbiljnih magija kada živiš sa porodicom u manjem prostoru. Nekako više si upućen na njih, znaš. Koliko je dobro za porodicu kada su u malom prostoru? Pa zavisi od porodice. Nekim porodicama to baš smeta, ali mislim, mi nismo živjeli u stanu koji je bio neuslovan. Samo je bio mali. Dobro, da. Ali ima porodica koja, nažalost, žive u neuslovnim stanovima, u izuzetno lošim ekonomskim uslovima i to je verovatno jezivo. Znaš. Ako nemaš grejanja, ako nemaš krov nad glavom koji ne prokišnjava, ako nemaš toplu vodu. Znaš, stvarno ljudi žive u jezivim uslovima i mislim da se iz toga često izrode ozbiljni problemi kasnije u životu. Mm-hmm. Koliko je danas stan god traži? Stan u kome trenutno živim. Pa ja živim u jednom velikom duplex stanu od 130 kvadrata. Jel ti čistiš tih 130 kvadrata? Vrlo često da, ali imam jednu ženicu, mrzim tu reč, kućna pomoćnica, to mi je tako ono... Imam jednu ženicu koja dolazi da mi pomogne jednom nedeljno, ono da ispegla veš ili da uradi neko malo veće čišćenje kad ja ne stižem. Moj muž je u fazonu, hoću da zaposlim neku ženu da bude 24 sati, mislim, beži brate, hoću šetam gola po svojoj kući, ja me maltretiraš da mi neko sedi na gajbi po ceo dan, ja ne mogu to, mislim, jednostavno nije moj fazon. Tako da ja vodim računa o svom domaćinstvu i kuvam i domaćica i spremačica i klozetarka, sve sam, da. Goco, imam i podatak da najviše voliš kada si gola, kad nemaš ništa na sebi. To je tačno, da. Mm-hmm. Ja nemam problem sa svojim telom i nemam problem s tim. Nikad se ugojim, nikad smršeno. I da li imam ovakav strukom? Kako ti kažem, dođeš u neke godine u životu kada shvatiš da to uopšte nije bitno i nije najbitnije. Ne sjećam se da mi jedan je u životu muškarac odbio što imam kratke noge i četvrta struka i što sam imala stomačić. Mislim, nisam imala nikada taj problem. Jer nekako imam utisak da u stvari jedna kultura kompletna, odnosno ne kultura, nameće ženama mržnju prema sebi od malih nogu. Te nisam dobra ovakva, te moram ovo da promenim, te moram da se našminkam, te moram da imam veća deblja usta, moram da imam ovakvu kosu. Ja se pravo ti kažem šminkam zbog toga i sređujem zato što to volim, takva sam. Znaš, meni to ritual neki ženski koji mene usrećuje, ali nisam nesrećna kada se pogledam gola u ogledalo. Jesi nekad nešto morala da menjaš na sebi zbog nekog partnera? Ne, apsolutno niti. Niti bi uradila. Jesi normalno. Sada da ti kaže Raša, želim da imaš veće grudi, šta bi ti rekla? Ma batice, gde ćeš veće od ovoga? Ne mogu, ne znam ništa s ovima, gde ću, šta ću, pravo da ti kažem stvarno. Jel bi rekla zaobiđi me? Ne, menjala bih partnera sigurno, jer mislim da to nije zdravo. I generalno, baš kad sam gledala te neke emisije o ženama koje su propašćene estetskom hirurgijom, svaka koja je došla da se prepravi jer je stavljala veće grudi, veće dupe, radila nešto zbog partnera, se kasnije pokajala, jer to nikad nije dobro raditi zbog drugih. A Goca Tržan ne želi da se kaje? Ja se nikad ne kajem. Mislim, svršenom poslu nema mane, znaš kako kažu. Jasno. Ajmo dalje. Goca Tržan o elitnoj prostituciji. Zna muškarce koji se bave najstarijim zanatom. Brate, ne znam kad sam ovo izjavila, ko zna iz kog je to konteksta izvučeno. Zato što ti, znaš, te kao senzacionalistički pristup prostituciji. Prvo, u našim medijima se prostitucija promoviše. Najčešće zbog toga što jedan deo tih ljudi koji su u novinama se bavi, kako bih rekla, pimp poslom. I najčešće od tog profita koje te žene koje se pojavljaju u novinama, bave se prostitucijom, ostvaruju, 1% ide ljudima iz medija. Da, rekla sam, negirajte me, odnosno osporite ako nisam u pravu, znamo svi šta radite. Prema tome, ta fora kao zoveš pevače, glumice, da komentarišu nekog lika kome su našli katalog prostitutki, fuck off! Zato što se redovno promoviše degradiranje žena, pa sada i muškaraca, kroz medije,
na način da se o njima pišu jezive stvari, objavljuju se jezive fotografije iz raznoraznih realitija. Prema tome, nemoj da morališete lažno ovde, jer prostitucija je nešto što postoji legalizovano u mnogim zemljama. Jeste. Postoji u Srbiji, postoje razni nivoi prostitucije. Prema tome, ako hoćete da je iskorenite, onda prvi prestanite time da se bavite. Pa onda možete da morališete i onda, znaš, to kao što se tiče morala, morala sam, ono, od toga mi je muka. Nemoj da me zoveš da komentarišem prostituciju, jer se prvo time nikad nisam bavila. Poznajem mnoge prostitutke. Šta znači kad kažeš što poznajem mnoge prostitutke? Pa poznajem žene koje se bave time, nisu javne ličnosti. Dobro. I moram da ti kažem, to je krvav posao, težak posao, ja ga ne bih radila nikad u životu. Ali ima žena koja se time bave. Ne mislim da je to niti časno, niti nečasno, to je nečiji izbor. Mislim da ne bi bilo loše da se legalizuje i mislim da je izuzetno ružno anatemisati samo žene koje se time bave, a u isto vreme ne osuditi ljude koji koriste njihove usluge, jer bez jednih nema drugih i obratno. Znači, da, poznajem i muškarce koji se time bave. Nemoj da se lažemo. I sve više muškaraca koji se bave elitnom prostitucijom. A zašto je to gotovo tako? Pa zato što je došlo, pa mislim, zato što smo moralno posrnuli, zato što je jedno dekadentno društvo preuzelo sve sfere života. Ja nisam neka sad tu vernica, neki moralista, ja stvarno smatram da ono što kažu sve što ljudsko nije mi strano, ali sa druge strane mora postoji bre neka granica. Mi smo preterali u svemu, toliko imamo svega da je sad to sve otišlo u potpunu dekadenciju i jednu bahatost, jedno nezadovoljstvo. Ljudi su nezadovoljni iako imaju sve što požele na ovom svetu. Kako komentarišeš kada ljudi sa strane kažu da je na estradi najveći broj, najveća prostitucija? Ma da, kako da ne. Kako to stalno komentariš? Aj bre, da ti kažem nešto. Ja imam druga koji su, jednog prijatelja koga su vodili, pošto je, kako bih rekla, u kolicima je čovjek od malena i onda su ga vodili kad je za jedan rođendan, vodili su ga na seks plaćeni. Pa vidi, među tim ženama ima studentkinja, kasirki, radnica, žena kojima muževi znaju da se time bave. Prema tome, da prestanemo, cut the shit off, mislim, prestanite sa sranjima, nemoj da se lažemo. Ima prostitucija u svim sferama života. Za mene prostitucija ne samo kad dobiješ keš lovu, nego i kad svoje seksualne usluge pružaš za uzvrat da profitiraš poslovno. Mislim, to je sve prostitucija. Jel se družiš sa njima? Pa ne, zato što nije to, kako ti kažem, ali poznajem neke žene s kojima sam i muškarci s kojima sam skroz okej i koji ne kriju da se time bave. I kako ti kažem, oni su vrlo pošteni u tome, jer tu postoji suma, to toliko košta. Mnogo su gore ove koje, i ovi koji su u fazonu, ne, ja sam strašno pošten, ja čekam princa na belom konju. Čekam pravu priliku. Sugar daddy ili sugar mommy. Dobro, Gordana, ajmo dalje. Ajde. Veličina nije bitna. God sadržan. Frapirala sve izjavom, razvezla jezik u vrelim akcijama i spavaće sobe. Ti si neko ko jako rado priča o seksu. Ne pričam rado, nego ne rado, izvini, nego neko ko priča bez zadrške o seksu. Pa ja ne vidim šta je tu problematično. Jer veličina nije bitna, Goca? Molim, prvo nisam to nikad izjavila. Mislim da je veličina vrlo bitna. Zašto je bitna, Goca? Zato što muškarcima, koliko god da imaju tih centimetrića, nikad njima nije dovoljno, ne nama, nije do nas. Mislim da i muškarac koji ima spolovilo od 25 centimetara je u fazonu. Brate, kad bi imao još 2 centimetra, u fazonu sam, daj bre, druže. Mislim, kapiraš? Mislim da muškarci s tim imaju najveći problem. Žene, ako smo već kod priče o ženskoj seksualnosti, ženska seksualnost je daleko komplikovanija od muške.
Ali ženama nije to potrebno. Mislim da je muškarcima mnogo potrebnije da su sigurni u sebe ako imaju pišu koja nije 12 cm. A ženama je dovoljno mnogo manje. Koliko je dovoljno ženama? Nemam pojma. Ženama nekad nije ni potreban penis. Mislim, često nam nije potreban. Što znači da možete... Welcome news! Što znači da je nekad bolje samo zadovoljavati se, jel? Pa ja mislim da i za muškarce to nekad bolje nego mećati u svašta. Zato što danas prete raznorazne... Prvo da pričamo o higijeni, da pričamo o raznoraznim bolestima koje haraju, a muškarci i dalje ne stavljaju kondome bez obzira na to što se o tome priča i što treba. Zašto? Zašto kažu da je, mislim, okej, lepše je seks bez zaštite, ja se slažem. Pa dobro da, ali kad imaš stalnog partnera u koga si koliko toliko siguran, mislim, da. Ali, generalno, ako menjaš često partnere i ako nisi siguran u svog partnera da te ne vara, mislim da je ekstremno bitno da stavljaš kondom. Jer, kako ti kažem, mislim, nekada mi kad smo bile klinke, najgore je bilo da ostaneš trudna, razumeš? A danas je to najmanji problem. Danas ima toliko drugih problema higijenskih. Ajde krenemo od HIV-a, pa preko HPV-a, hlamidije, ureoplazme do nekih infekcija kondiloma itd. Međutim, o tome se retko gde priča. Deci se ne objašnjava da kada stupaju seksualne odnose postoji jedna određena procedura koja mora da se zadovolji. I to je ogroman problem. Naš klinci sve uče, mislim, sa porno sajtova gde nije baš sve objašnjeno tačno i verno. Ljubav. Koliko je seks bitan u vezi, u braku? Pa seks je bitan u svakoj, mislim, u svakoj vezi. Kažu da prvi problemi u braku se osete zapravo u seksualnom životu, znaš. Ne znam, meni mislim da je seksualni život vrlo važan, ali nije primaran, ne sme da bude seks nešto oko čega se sve vrti u životu. Jasno. A lepo ti objašnjaš. Molim? Pa naučila sam. Goco, da li pričaš sa Ivanom na estradi? Da. Zaista? Da. Imala si jedan sukob sa Ivanom Peters davno? Nisam nikad u životu svoj imala sukob sa Ivanom. Nikada? Nikad. Uvek je bila sve u folu. Apsolutno. Dobro. Reci mi, sa Slavicom Ćukteraš ne razgovaraš? Što ne bi s njom razgovarala? Pa ne znam, takvu informaciju imam. Si normalan, Slavica. Skoro smo se čule. Bože! Ja, a zašto ne bi prijela? Evo, baš me zanima. Šta je to? Zašto ja ne pričam? Ne znam, tako sam čuo. Pitam ono što sam čuo. Nema veze. Nikad u životu nisam imala bilo kakvu vrstu problema sa Slavicom Ćukteraš. Naprotiv, kad sam bila na bračnom putovanju u Tokiju, ona je u tom trenutku bila sa svojim tadašnjim dečkom, a posle mužem u Tokiju. Baš smo se družili. Ja mislim, izuzetno volim i poštujem Slavicu. Jasno. Dobro, ajmo na sljedeći naslov. Državni ljudska beda, karijera je smeće. Nikolićka preti da će razotkriti Gocine mračne tajne. Bivši muž je uhvatio na gomili. Govorit će o drugim, ali govoriš o sebi. Mislim, ovo ne mogu da komentarišem zato što ova osoba, prvo ja nemam mračne tajne, nikad ih nisam imala. Na gomili, ne znam na kakvoj gomili. Na gomili smeća, garderobe i lišće me uhvatio, mislim, budalaštinu. Nikad u životu me niko nije uhvatio u prevari, iako sam varala neke muškarce, ali me nikad niko nije uhvatio. Varala si, Goca? Bože. Šta je Bože? Naravno da jesam. Kad sam se udala, to nisam radila. A ima mi podatak, Goca, da si kao mlada devojka, baš kao mlada, bila sa oženjenim muškarcem. Jesam jednom. Je li tako? Da. I rekla si tada više nikad. Nikad u životu. Vidi, ti kad si mlad, to što si imala 18, 19 godina, 20 možda, u tom trenutku, znaš, ti kad si mlad, onda eksperimentišeš. Tražiš, istražuješ. Tražiš se, da. Međutim, to mu mi uopšte nije bilo privlačno. I nikad više nisam u životu bila sa muškarcem. Neko je oženjen koji ima devojku. Zato što mi to nije zabavno ni malo. Mislim da bilo kakva vrsta odnosa ne može da bude uspešna i da počiva na nečijoj nesreći, na nečijim suzama. Ne bih nikad sebi dozvolila da razorim nečiji brak ili da odvojim nekog muškarca od svoje porodice. Mislim, prosto, vidi, nikad ne reci nikad, ali imam taj neki... Taj stav?
taj stav u životu, tako sam naučena kao klinka. Ali ti se nabacuju muškarci sada? Ne primećujem ja to više uopšte. Da, goca. Majke mi ne. Stvarno? Ne. Niti me to zanima. Zato što nemam taj, kako bi ti rekla, poriv, niti sam nesigurna toliko u sebi da bi morala sebi da se dokazujem tako što stalno s nekim flertujem, pa mi neko ono šalje poruke, pa se s nekim dopisujem. Nemam to više. Prosto nemam tu želju. Vrlo sam zadovoljna svojim partnerom i vrlo sam srećna u svom braku i zaista nemam tu potrebu. Da, pa dobro. A što se tiče prevare, da li je prevara neka zdrava? Jeste. Zašto? Zato što žene kada varaju svoje muškarce, varaju ih iz samo dva razloga. Muškarci imaju jednu zabludu o tome da se žene zaljubljuju kada prevare frajera. To nema veze sa životom. Žene se posle možda zaljube, odnosno sebi vrte film da su se zaljubile, da bi imale opravdanje što su se kresnule sa strane. Ali zapravo žene na prvom mestu i najčešće varaju zbog osvete. Muškarci nisu ni svesni koliko je osveta jak poriv kad su žene u pitanju. Jer žena ne može, ja ne mogu s tom da se pobijem. Razumeš? Jasne. Ja ne mogu da ti se osvetim tako što ću tresnem šamarčinu ili da te šutnem ili da mislim, dobro, možda bih i mogla. Jedino što mala sam, znaš pa. Ali žene nisu fizički jače od muškarca, to je prirodno. I onda su žene mnogo perfidnije razvile, su potpuno drugi način da izražavaju svoju agresiju, svoje nezadovoljstvo. I to je prirodno i normalno. Prema tome, žene najčešće varaju muškarce iz osvete. Osvete za ružno ponašanje, za nipodaštavanje, za ponižavanje. Kako me je ponizio prijatelj, je rekao, znaš, ima takvih ljudi koji tako funkcionišu. E onda žene, da bi nadomestile taj osjećaj, kako bi rekla, frustracije, jednostavno su fuzone, tako, sad će viš. Tako je, to žene rade i to je prirodno i normalno. Jedino što žene ne pričaju o tome, za razliku od muškaraca koji se hvale i koji sa svojim ljubavnicama idu da se pohvale, razumeš? A žene se ne hvale. Ženama je to stvar, kako bi rekla, unutrašnjeg zadovoljstva. Ja znam. Zadržavaju za sebe. Tako je. A drugi razlog iz koga žene varaju, to je uvek drugi po redu, jer je ovaj prvi mnogo dominantniji, to je zanemarivanje. Često muškarci već kad uđu u vezu koja traje dugo, krenu da zanemaruju svoje partnerke. Kad to kažem, mislim na podrazumevanje. Podrazumeva se da si tu, boli me uvo. Znaš, mnogo je važno ženama, mislim da je većini žena to važno, da je pokažeš koliko ti se sviđa, da je saslušaš, da učiniš nešto lepo za nju, jer će ona tako učiniti još više za tebe. Pa kao ono... Zanemarivanje je jako, jako veliki, veliki aspekt zbog kojih žene varaju muškarce. Daj mi, daću ti. Je li to to? Ne radi se čak ni o tome. Žene umeju da žive od mrvica, znaš. A kad im i te mrvice uzmeš i kad im skloniš, onda ona više nema izbora nego da traži negde neku vrstu zadovoljenja potreba. Jer muškarci to vrlo često zapravo rade ne zato što im je potreban seks. Iz dosade, da sebi ono potvrde da su i dalje frajari, da im se diže i tako dalje. Dok žene, kažem ti, rade to iz ova dva najčešće razloga. Da li si opraštala prevaru nekada? Pa, saznavala sam da sam prevarena kad sam izašla iz veze. Tako da, ni tad me to uopšte nije diralo. Ni dan danas kada razmišljam o tome, sam fazila, ok, bilo, prošlo, ćao. Je li se desilo nekada da posumnjaš da te Raša vara? Ne, nije se desilo zato što mislim da me nije varao. Imam takav utisak. Mi imamo jedan otvoren brak. Kada kažem otvoreno, ne mislim da smo svingeri, da neko pogrešno razume, jer kapiram da će iz ovoga novinari da vade naslove glupave. Izvini što te prekidam, ali sviđa mi se što kažeš to, mislim da mi nije prevario. Jak mi se dopada što... Pa nema, ne vidi, ne možeš biti siguran ni u što u životu. Da, to mi se jako dopada kod tebe što
Uvek imaš... Mislim da nije, jer kažem ti, mi ne krijemo ni svoje, ja znam njegove šifre, njegovih telefona, mailova, svega, on zna, mislim, ja vrlo često njega zamolim da mi nešto završi na telefonu, na Instagramu i tako dalje, tako da smo mi vrlo bliski. I znaš šta, volala bih da kada bi imao potrebu da me prevari, da mi to kaže, da vidim šta ja radim pogrešno, jer tu sigurno postoji neki bug, da sam ja negde pogrešila, ili da nešto nedostaje. Ako ja to ne mogu da popravim, ne mogu da nadomestim. Da li se vodiš onom rečenicom bolje da se rastanemo pre nego što počnemo da se mrzimo? Vidim, mržnja ume da bude... Znaš, mržnja i ljubav su jedna ista emocija. Ja, je emocija. Sa različitim manifestacijama samo. Sa različitim manifestacijama. Prema tome, često ljudi iz mržnje ponovo se vrate u ljubav, znaš. Nekad mržnja ume da bude zdrava. Kad kažem mržnja, ne mislim na mržnju patološku, ono, ali mislim na taj, na to kako bi te sad zadavila, razumeš. Na tu, ono, to ume da probudi nekim parovima koji su u problemu i koji su godinama nešto štekaju, ume to da probudi u njima žar. Znaš. A ima i ono, češ kako bi te sad poljubio. Ima i toga. Pa ima i toga, da. Pa to je najčešće iz toga pređe u to. To je to. Bravo. Ajmo dalje. Šok. Imala sam seks 12 puta za 24 sata. Goca Tržan, sve u intimi, bez dlake na jeziku. Ima, brate, neki naslov gde nema seksa. Ima, Goca. Pa znaš šta, to je, opet ti kažem, kad si klinac, ti stvarno istražuješ i nemaš pojma ni o čemu. Ni o čemu nemaš pojma. Ili dan danas istražuješ sebe? Pa nema više ja tu šta da istražujem. Ja vrlo dobro znam šta mi prija, šta želim. Ne samo kada je intima u pitanju, nego sve uživo. Zašto kažeš da nema šta da istražuješ? Ja smatram da čovjek dok je živ može da istražuje ne samo sebe, nego... Druga je priča o... Ne mislim o seksu konkretno sada. Ne, na drugim poljima, apsolutno da. Što se tiče konkretno intime, vrlo dobro znam šta mi treba. I nemam vremena da se bavim glupostima, jer često u tom istraživanju ljudi odu u potpunu, kako bih rekla, devijantnost, znaš, to nije zdravo. Ali što se tiče interesovanja, učenja novih stvari, ja sam apsolutno uvek za to, zato što mislim da sve dok učiš nešto novo, ne možeš da ostariš. Mozak ti radi, znaš. Najčešće ljudi koji ostare, a koji bulju televizor po ceo dan, ničim se ne bave, oni uđu i u demenciju Alzheimera i u raznorazne te neke... Sve dok angažuješ svoj mozak vežbajući ga, istražujući neke nove stvari u životu koje možda... Onda i živiš. Pa to je, da, to mislim da dotle živiš. Da li te zanima šta ljudi misle o tebi? Pa ne. Zašto? Pa zato što ja ne radim ništa u životu da bi me neko voleo. Nego zato što ti to voliš. Zabavljam se. Kažem ti, često mi je dosadno. Iz dosade sam mnogi glupe stvari u životu uradila, pa sam i mnogi glupe izjave dala, kao ova sad u ovih 12 minuta. Izvini, a koliko puta si imala najviše seksa u toku dana? Stvarno nisam brojala, niti majok. Ja sam verovatno ovo rekla iz želje da provociram i da zajebao nekoga. Slušaj, čekaj, Gordana, ovdje ću da te prekinem i zamolit ću kolegi iz režije. Mi smo pripremili test, moja koleginica Anđela Čupić je prošetala ulicama Beograda. Ajde vidimo šta misli ljudi o tebi. Jao, brate, ajde. A slušaj, ajde, što da ne? Ajde, ma mislim, baš me briga, ajde. Ajde. Pozdrav svim gledocima i svima u studiju. Ja sam Anđela Čupić, a mi se nalazimo na ulicama grada Beograda. Sada ćemo da vidimo šta to naši sugrađani misle o Goci Tržan i kada bi imali prilike, šta bi je to upitali. A koja vam je prva asocijacija na Gocu Tržan? Upornost, odvažnost, rečitost. Šta bi upitao Gocu Tržan? Koliko zarađuje dnevno? Koja je tajna uspeha u muzici? Da li joj se nekad obilo u glavu to što je bila toliko direktna i iskrena? Kako i dalje veruje u ljubav, iskreno. Da li više voliš da je pratiš ulozi voditelja ili pevačice? Ja bih pre rekla pevačice. Tako sam navikla i to mi je neka navika. Mislim da se dobro snašla kao voditeljka, samo je malo preagresivna. Mislim, ali to je njen karakter, takva je. Pa ja mislim da je podjednako dobro stoje obe uloge. Po pevačice. U ulozi voditelja. Zbog čega?
Pa ne znam, zato što mislim da ima neke dobre komentare i onako ume uvek sve lepo iskreno da kaže i da pomogne. I jedno i drugo mislim da veoma uspešno obavlja. I jedno i drugo. Ali gde ti je bolja po tebi? Gde se bolje snašla? Možda bolje kao voditeljka. Kada vam je bila najlepša u tom periodu ili sada? Sa dugom uvijek, ili kraćom? Uvijek je lepo. Sa kratkom. Da li ima nešto što zamerate možda Goci? Ne. Ja nju stvarno volim kao izvođača, meni je ona super. Slušam njene pesme od kad znam za sebe. Koja ti je njena omiljena pesma? Gluve usne. Kako ti izgleda bolje, ranije, kad imala kratku kosu ili sada? Ranije. Kada ti je bila najlepša, ranije ili sada, sa dugom ili kratkom kosom? Pa ja generalno više volim žene sa dugom kosom, tako da mislim da je bolje sa i duga kosa. A da li je nešto ti zameraš? Šta bi ona to mogla da promeni, recimo? Možda malo blaži pristup. Znam da ona hoće da bude direktna i iskrena, ali nekad upotrebljava neke reči koje baš ona znaju da, tako kažem, ujedu za srce. Kako biste je opisali u tri reči? Sjajna, simpatična, vesela i tako. Dobro, i šta biste poručili kada, evo sad imate prilike da poručite, šta biste poručili Goci Tržan? Goco, volimo te. Ništa, da ostane uporna, istrajna, žena lav kao što je i do sada. Mislim, da bude svoje, to je to, što i svima, jel? Da bude srećna i da se ostvare sve želje. E, sada imamo neku malo specifičnu situaciju, vidimo da plačeš. Zbog čega je to? Pa zbog Goce Tržan. A zašto, zbog čega? Pa zato što je toliko volim. Pa mi je drago da me pitate o njoj. I volila bi da ju poznaš, pretpostavljam. Da, naravno. Goca. Da, baš lepo. Ovo ste montirali, verovatno, najbolje. Ovo je the best of. Slušaj, mogu da ti kažem jedan što sam isekao? Da. To je ona baba od 70 godina. A, pa nemam 70, imam skoro 50. Evo, to sam isekao. Ali dobro, 50 su novih 70, jel? To je to. Ali Goco, pogledaj. Ispala ti je ovaj, kako se zove? Bubica. Mnogo se pomeraš. Ne, nisam se, ne mrdam se odavde. Da, hoće to. Vidiš kod me kad ja ovaj, kad sam ja u studiju, dobro mi se ne sruši ovde. Tehnika. E, jesi seo? Čekaj, samo da je zakačim. Nemoj da bi ovo isekljali slučaj. Šta? Pa ovo, kako se nameštaš. Mora da te ostavi ovo u emisiju, ovo je super. Ovo što mi je palo? Spontano je, pa normalno. Spontano je palo. Da. Jesi se zakačio više, čovječ? Ne mogu da ga ubaci. Pa nemoj da ga ubacuješ, nego ga zakači. Ajde. A ti kad dođeš, sve se ruši, sve se lomi. Da, lomi se sve. Vidiš, čovječ, koliko te ljudi vole, stvarno. Pa znaš šta, meni je svakako drago da ono što je generalno glavna impresija svih, to je da jesam intenzivna, da sam vrlo iskrena, da sam svoja. Jer nekako, to je ono što ja ako me pitaš da li mi je bitno šta ljudi misle, nije mi bitno da li imaju pozitivno ili negativno mišljenje, ali je važno da sam na njih ostavila neki utisak. Ja nisam žena koja voli da nit smrdi, nit miriši, ja što sam dobro, što sam slatka. Bilo pravo ona devojčica kad je rekla da koristim nekada rečnik koji ujede za srce. A što radiš to? Zato što mislim da da bi u životu se susreo sa istinom, bilo kakvo, moraš da budeš spreman na konflikt. Moraš da budeš spreman na bol. Moraš da budeš spreman na to, ako ti i ja krenemo da pričamo o nekim stvarima u kojima nam se mišljenja razilaze. Mi moramo biti spremni na to da ja na neki način uvredim možda tebi ili da ti uvrediš mene. A da to ne prihvatam k srcu. To je mnogo važno. Svaki ti čas. Da bi došlo do dijaloga, da bi došlo do razmene mišljenja, ljudi moraju da budu spremni na konflikt. Znaš? A da u tom konfliktu se ne desi rat. Da se ne desi mržnja, da se ne desi sad moj privatni animozitet prema tebi. Mislim da je to čovečanstvo zastranilo, jer je svako razilaženje u mišljenjima postalo uvredljivo, kako bi rekla, politički nekorektno itd. Ali da, ja koristim često rečnik koji je mnogima neprijatan, zato što ljudi u principu teško prihvataju istinu i teško im je da stvari nazivaju svojim pravim imenom. Ali ti je drago kada čuješ ovakve komentare? A ne, hvala u svakom slučaju.
Vidiš i da plača ova. Ja bih volao da nađem ovu devojku da upoznam. Da, divna je, preslatka. Da, baš je lepo dete, baš sam komentarisala. Mislim, sve su lepe devojke. Ova ženica, ova sa kratkom plavom kosom, izuzetno lepa gospođa. Gordana? Vidi se da je bila lepa žena. Jeste. Gordana, da li se stidiš braka sa Ivanom Marinkovićem? Ne stidim se. Ne stidiš se? Ne. Idemo na sljedeći naslov. Goca ti još uvijek plaća kredit, upropastio si je. Miljan i Ivan u žestokom ratu. Za drugar mu spomenuo bivšu, tresla se bela kuća. Pa ja ne znam, ja ti kažem, malo pre sam pričao o tome, ja ne gledam televiziju uopšte. Ivan Marinković je biološki otac mog deteta, bili smo u braku 4,5 godine, odnosno zajedno smo bili 4,5 godine i to je sve što ja imam o tome da kažem. I za mene je to davno završeno poglavlje. Nas dvoje smo razvedeni evo 12. godine. Ja nemam potrebu o tome više da pričam. Zaista, ja nemam nikakvu emociju prema njemu. Znaš, da bih sad to nešto uzela k srcu, morala bi da gajim neku emociju prema tom čoveku. Ja one sekunde kad sam odlučila da se razvedem od njega, ja sam prestala da osjećam bilo šta prema njemu. I to je to. Želela sam da on bude otac svom detetu. To je bila moja želja i ja sam sve činila da to bude tako. Ali, znaš, donekle možeš da ideš... Da bi jedan odnos bio normalan, ti moraš da imaš dve normalne osobe. I dve, opet hoću to ponoviti, ono socijalno, moralno, etički, pristojne osobe. A ako je jedna samo malo ispod toga, onda taj odnos ne može da postoji. Tako da ja sa njim nemam nikakav odnos, niti bih ikad imala bilo kakvu vrstu odnosa sa njim. Sve što sam u životu radila i bila i u bilo kakvom kontaktu radila sam da bi moje dete bilo srećno, da bi moja ćerka imala oca. To je to. Za mene je to završena priča pred skoro 12 godina. Da. Goco, kada kažeš da tvoja ćerka ima oca, Lena je zrela, stabilna je, jaka devojka. Već malo pre si mi rekla 16 godina, ne mogu da verujem. Sad ću da napunim 16 godina. Znači, punoletstvo još malo. Srećom, pa mi nismo oni američki fore, ono Sweet 16, znaš pa kao praviš Sweet 16 rođendan. Ovo imam još dve godine da se pripremim za taj... Ali ponovit ću rečenicu tvoje majke. Kad su mali piju mlijeko, kad su veliki krv. Piju krv, da, na slamčicu. To. Dobro, ona je okej. Ja ne mogu da se žalim stvarno. Ima svoje bubice kao i svaka tinejdžerka, ali u odnosu na tinejdžere mnoge, ona je super. I dobra je u školi, i pristojna je kod kuće. Vrlo sam srećna. Da ti kažem, za mene je jedno od najljepših događaja u životu bilo, odnosno najljepši događaj u životu, kad sam nju rodila. I to je to za mene je... Samo je mnogo teško i treba se boriti za to da od deteta stvoriš jednu osobu koja je spremna za život, potpuno spremna za život, da se osamostali, da ume samoj sebi da skuva, da opere, da opegla. Nekako čini mi se da smo mi kao roditelji danas postali potpuno nenormalni, da gajimo jednu ozbiljnu generaciju degenerisane dece koja je patološki narcisoidna. Narcisoidne osobe nisu zdrave za društvo, a imamo ih sada previše, jer ovo je narcisoidna kultura, mislim da krenemo od socijalnih mreža itd. Goca, si voljela Ivana Marinkovića? Kako da ne, pa rodila sam dete. Naravno da jesam, do jednog trenutka. A kada kažeš da tvoja Lena je trebala da ima oca pored sebe, da si ti želela u stvari da ima oca, je li imala oca pored sebe? Pa imala je od 4. godine, od kako smo Radomir i ja zajedno, jeste. I to je to, prosto i ona i ja imamo sreću da je on ušao u naš život i da Lena ima očinsku figuru u kući koja je zdrava, normalna, pokazuje ljubav prema njenoj majici, veliku ljubav prema njoj. Mislim da je izuzetno važno da shvatite jednu stvar, a to je da je zdravo dete dolazi iz zdrave porodice i srećne porodice gde su i majka i otac srećni ljudi. To ne znači nužno da jedno i drugo moraju biti biološki roditelji, jer često, znaš te, krv je krv, kao krv nije voda, mislim, ne kenjajte, ono kako ti kažem. Sad ću ti reći zašto, zato što imaš jedan ogroman broj usvojene dece koje su biološki roditelji ostavili i usvojili su ih ljudi koji nisu biološki roditelji, a bit će im roditelji do kraja života jedini koje poznaju. Šta ćemo s tim? Da, to je pitanje.
Znaš, tako da moje dete ima oca, hvala Bogu, ima očinsku figuru koja je potpuno onako kako treba da bude. Da li Raša ume da kaže, Leno, prestani, ne može tako? Molim, Raša je roditelj... Autoritet? Apsolutno. A je li autoritet i na tobom? Apsolutno. Jeste često. I nervira me to jako, ne, da, priznajem to, ali da. Čekaj, Gordana, jel hoćeš mi kažeš da postoji neko koja je autoritet tebi? Da. Teško srca. Teško mi je to da priznam, nadam se da on ovo neće gledati, ali da. No, ali to je lepo. To je lepo, to je zdravo. A da, divno je. Izvini, Gordana, moje... Ja mrzim to. Ja mrzim da neko, znaš, kažeš kako kažu, nad popom ima pop. Ja sam izabrala zanimanje gde sam ja glavna, gde ja odlučujem o svemu. Ali si izabrala partnera gde ne možeš da budeš glavna i da ti odlučiš o svemu. Tako je. Tako da, duša, to je to. Šta ćeš? Moram da te pitam, da li je istina da si sa nekim bankarom prevarila Ivana Marinkovića? S kim? Sa nekim bankarom. To je negde valjda pred kraj tvojeg braka. Ne. Ne, ne, nisam nikada prevarila Ivana Marinkovića, kao što nisam i svog supruga. Ja sam vaspitana da dok si momak i dok si devojka, što kažu, radiš šta želiš zato što ne postoji ozbiljno. A kad se ozbiljno nekome posvetiš i kad ozbiljno uđeš, jednostavno to je moj takav, takvo mi je vaspitanje. Ja sam bila ekstremno odan partner i supruga. Veran? Da, apsolutno odan i veran. One sekunde kada sam presvikla i rekla da je naš brak završen, a bio je završen mnogo pre nego što smo potpisali papire, od tog sekunda mi više nismo partneri, ja nemam nikakvu obavezu prema tebe. A Gocu, bi voljela da sedneš nekada da popiješ kafu i da kažeš sve što imaš i da zauvek staviš tačku na sve. Mislim, ti si stavila tačku negde na sve. Za mene je to da odavim, jer nema tri tačke. A dobro, čekaj. Tačka, uskličnik, tačka, kom. Ćao. Okej, Goco, a da li bi sela sa njim da popiješ kafu i da ga nekad nešto pitaš zašto? Zašto sve to? Ne, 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 ne. Ne, zato što ja znam zašto. A zašto? Pa ništa meni tu nije enigma. A zašto je sve to tako? Vidi, nemam potrebu o tome da pričam. To je, kako ti kažem, to je kao... Kao zemlja i mesec, koji su stalno tu, ali nikad se neće sudariti. Za mene je to univerzum koji se nikad neće sudariti sa mojim više. Je li poštovao tvoje roditelje on? Pa ne znam šta bih ti rekla. Ne bih uopšte to da komentariš. Nikad, ni za uvek. Opet ti kažem, ja živim sada u ovom trenutku. To nije nešto o čemu ja više razmišljam. Znam, ti nerado govoriš o tome, ali zaista... Ne, nerado. Ne radi se o neradosti, nego se radi o tome da ja ne želim da uopšte medijski imam bilo kakve veze sa tim. To nije my cup of tea. Da, jesi svesna da ćeš zauvek imati veze sa tim? Pa neću imati, nemam. Mislim, kako ti kažem, da nemam... Da on nije u realitiju, da nije insistirao na tome da tu bude, ko bi ga ikad spomenuo i ko bi mu se ikad imena setio? To je realno. Kad me pitaš zašto, evo dala sam ti odgovor. Okej, ćemo dalje? Da. Ajme. Kad je udario šamarčinu, pukla je bubna opna. Goca Tržan pretrpela ozbiljno nasilje od bivšeg partnera. Stravično nasilje. Kaže ovako. A nije to ništa stravično. Samo jeste. A je li ovo tvoj citat? Mislim, citiram. Da li istina ili nije? Naša veza je trajala 5 godina, a već prve godine je počelo maltretiranje. Znam, mnogi će me pitati zašto sam trpela, nisam smela da prijavim. Pogotovo ne u zemlji Srbiji. A i pri tome si jedna Goca Trša. Želela sam da ga promenim jer sam ga volela. Nisam želela da on bude nasilnik i zato sam ostala sa njim. To je najgori moment. A opet to je isečen je taj intervju, mnogo sam ja tu više. Ovo je ogroman intervju. Ja sam ga pronašao i da ti kažem nešto. Poznajem puno žena, imam puno prijateljica, dobrih prijateljica sa kojima mogu svemu da pričam. I odgovorno to mogu da tvrdim, kažem ti pošto imam mnogo iskustva sa ženama i sa mnogima sam pričala, da doslovno 99% žena je doživjelo neku vrstu nasilja od svog partnera. Muškarca, teče, strica, dede, brata od tetke, nekog muškog iz familije često.
Znaš, nasilje je i prinudno pipkanje kada si mala devojčica. Ja znam neke svoje prijateljice. Mislim, kažem ti, kad imaš žene sa kojima, koje su otvorene i dovoljno sazrele i dovoljno sa sobom čiste, onda možeš sa njima da pričaš o svemu. Svaka žena je doživjela neku vrstu seksualnog nasilja nad sobom. To zapamti. Da li je to bilo sledeće? Da li, vidi, seksualno, mislim, nasilje nad ženama i kad voziš pa ti ono izađe, pa ti ono diže ruke, pa te zove kučkom, kurvom, raspalom i tako. Sve to nasilje. Ali ta vrsta naš nacimavanja, često muškarci, vidi, ja sam izuzetno slobodna žena. Od uvek sam bila jako slobodna i strašno sam se otvoreno ponašala. Često muškarci sa ženama koje su otvorene, vesele, kako bih rekla, gledaju te direktno u oči, to vide kao poziv na flert, na sve. Ja sam doživjela XY puta, sam bila na žurci kao klinka i da lik kao krene sa mnom i kažem, gde si pošao? Mislim, ne razumijem. Pa kao što si došla kao na žurku ako nisi htjela? Pa zvao si me na žurku, nisi me zvao na seks. Za mene je žurka da džuskamo, se zezamo, da popijemo, ti piješ alkohol, ja ću da pijem sok, pošto ne pijem, nisam u životu popila čašu alkohola. Tako da, često sam u tim situacijama bila naivna, moram to da ti priznam. I onda mi jedan moj bivši momak rekao, moraš da shvatiš da ti i tvoj temperament i tvoja priroda, muškarci ga često pogrešno shvataju. To je tako. To nije samo moje iskustvo, to je iskustvo 99,9% žena. Kada si ti pretrpela ovo nasilje? Davno. Davno? Imaš posljedice neke od toga? Ne. Osim toga da sam naučila da nikad u životu ne bih bila u takvoj vezi više. I da ne očekujem od života i od sebe da sam ja neka magična, genijalna žena koja će bilo koga da promeni. Većina žena ima taj moment u sebi da misli da ako bude dovoljno volela, ako bude dovoljno ponizna, ako bude dovoljno uspešna, dovoljno dobra majka, dovoljno dobra domaćica, da će da promeni idiota koji je sve vreme ponižava, maltretira, zanemaruje, udara često itd. Da si oprostila to? Naravno da jesam, normalno da jesam. Pa ne bih mogla da živim s tim da nisam. Oproštaj nije nešto što daješ drugome. Oproštaj daješ sebi za svoju glupost. Ti kad opraštaš, ti ne opraštaš, ja ne opraštam tebi. Ja opraštam sebi za svoju pogrešnu procenu, za svoj pogrešan korak, za svoju glupost, za svoje neznanje. Ja moram sebi da oprostim. To je najvažnije. A ti ćeš se suočiti sa sobom ako i kad budeš imao dovoljno, kako bih rekla, inteligencije socijalne i emotivne da se suočiš sa sobom. Neki se nikad ne suoče sa sobom. Ni muškarci, ni žene. Opraštaš sebi da bi mogla dalje. Tako je, naravno. Uh-huh. A mi si prijavila na kraju tog? Ne, naravno da ne. Nisi. Zato što... A jesi ga srela nekad, Goca? Više nikad, kad smo raskinuli, neverovatna stvar, nikad ga nisam srela. Ali bi mu rekla nešto? Ne, recimo, on jeste osoba s kojom bih voljela da se nađem i da vidim kako je. Jer sam bila strašno zaljubljena u njega i strašno sam mislila da sam mnogo važna i da ću mnogo da mu promenim i da mu donesem dobrog u životu. A očito nisam. Niti on meni. Tako da, to je jedno, možda, mislim, ima nekih mojih bivših momaka koje srećem, koji su čak u našem poslu, u televiziji, jedan moj bivši momak s kojim se zabavljala pre nego što sam bila poznata, a tačnije postala sam poznata dok sam bila s njim u vezi, i često ga srećem i ufazovam se, gde si, vrate, ljubim te, si dobar. Mislim, zato što nije bilo zle krvi, nikad se nije ružno nešto desilo, prosto smo se razdvojili normalno. Ali on jeste možda osoba koju bih se čak i zahvalila za mnoge lekcije u životu. Da li je taj čovjek bio tvoj prijatelj? Ne. Ne? Ne. Dobro. Najbolji prijatelj je pokušao da me siluje. Potresni ispovest, Goce Tržan. Verovala sam mu. Evo zašto je sve vreme ćutala. Znaš šta,
Opet, to je priča o nasilju nad ženama i često kada se desi neka jezivost, ono, neka crna hronika, onda mene pozovu da komentarišem i onda se rekla, nema više zovete maltretirate. Drugo, o tim temama pričam o svojoj emisiji i pokrenuli smo neke ozbiljne razgovore o tome. Tako da, kao što sam malo pre rekla, svaka žena imala takvo iskustvo. Verujem, svaka žena. I jednostavno si slabiji pol, jednostavno to sam baš onako primetila da često očevi mlade dečake vaspitaju na sledeći način. To što ti je rekla ne, treba samo budeš malo uporniji da vidiš reći će ti da na kraju. To sam čula. Znaš, u vrtiću kad mi je ćerka došla iz vrtića, i rekla je da ima simpatiju. Onda Raša pitao, je li dobar prema tebi? Jeste. Nemoj, je li te čupao nekad ili nešto štipao? Kaže, nije. Ne sme da te štipa i da te čupa. Jer mi imamo tu glupu ideju da je muško-ženska ljubav od detinjstva kad te dečak počupa za kosu, kad te uštine. Ne, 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 to nije ljubav. On to vidi kod kuće da tata radi mami. Da joj zvekne šamarčinu i dete misleći, pošto su za svako malo dete njegovi roditelji bogovi, neka savršena bića, dete misli da je to ljubav, da je to pokazivanje emocija. I da je to normalno. I da je to normalno. I on postaje takav. I često mi, znaš, ja sam čula to od nekih svojih drugarica kada kažu svojim devojčicama, nije hteo da te počupa, zaljubio se. Zašto je to učiš? Zašto je učiš od malih nogu da zaljubiti se znači da te dečak počupa, da te povredi? Jer to nije ljubav. To nije privlačnost. To je nasilje nad ženama koje na kraju dođe i eskalira. Jer te neko uči od malena da kao da kad zvekneš šamarčinu ili kada počupaš devojčicu ili kada je uštineš ili kada je kažeš nešto ružno, da si time pokazao da ti je simpatična i da si se zaljubio nju. Bože, budi Bog znao. A je li ovo zaista bio tvoj najbolji prijatelj? Nije bio moj najbolji prijatelj, bio mi je prijatelj. Ali to naš novinari tako dodaju pa prilepe nešto, ne bi li bilo što, kako se to zove, clickbait, jel? Da. Koliko si tada imala godina? 18 i po godina. Da. Idemo na posljednji naslov. Uf, stigli smo do kraja. Imao sam intimne odnose sa gocem Tržem. Kristijan Majko, Bubović. Majko, Milan, što vidi, znaš šta? Iskreno, Ferica Pačić. Da ti kažem nešto. Od svih grešaka u mom životu, ja sam jako srećna da ovo nisam napravila nikad. Vidi, ja ovo kad sam čula... Prvo, neverovatna stvar je da su mene novinari tog dana sledećeg zvali kao mutavi. Ja nisam znao što se da misle, sam da neko umro, čovječe. Ovo je pod broj jedan. Pod broj dva. Ja ovog čoveka, ovu personu, nikad nisam videla uživo. Znači, ne da ga nisam upoznala, nego nisam bila u istoj prostoriji fizički gde je bio. A da sam to znala. Možda na nekom koncertu gde je bio u publici ili to ne znam. To ne možeš ni da znaš. Ne znam. Ali ja nisam fizički bila u blizini tog čoveka. I nije to najgore što je rekao. Nego je rekao da sam narkomanka. Evo, imam i to, kaže. I to je ovaj... I, mislim... Kaže, nazvao je narkomankom. Jeste. I da ste sada... Svi ljudi koji me poznaju... A imam... Vidi, ja, eto, kažem ti, imam kumu koja je sa mnom najbolja prijateljica 41 godinu. Moji članovi grupe Tapnula 11 me znaju od malena, od 20. godine. I svi znaju da sam ja najdosadnija osoba u izlasku u tom smislu. Ja nikada nisam popila čašu alkohola, nikada nisam zapalila cigaretu, i nikada nisam koristila apsolutno ništa od droge. Čak ni ove benigne stvari kao što su MDMA i to se vidim danas jako popularno. Ja imam prezir prema tome. Ja sam ekstremno prezriva prema tome. Imam gađenje prema ljudima koji to koriste jer mislim da su slabići. Da se odupru jednom takvom izazovu. Ja sam ekstremno jaka osoba i treniram tu svoju snagu. Tako da je ovo stvarno, mislim, ružno je, znaš. Ružno je zato što ja nisam žena koja zaslužuje da neko ko me ne pozna ovako priča,
Dovoljno mi je što ima jedan s kojim imam dete, koji je 24 sata na televiziji, koji priča sve i svašta. Najčešće fantazije koje nemaju veze sa životom. Ali tu ne mogu da reagujem. Zato što sam bila u braku s njim i zato što, kako ti kažem, njegovo je da jeste, moje da nije. Glupost. Koliko to jeste, moje nije? Ali ovo, gde ja ne poznajem čoveka, ti uzimaš mene u usta, a podruže, nešto tako da prođe. Reci mi, negde si izjavila da ćete idete na sud za ovo? Da, da, ja sam tužila. Si tužila? Da, tužbu sam podigla i čekam prvo ročište. Dobro, proplatit ćemo i to. Goco, bivši menadžer i bivši kum Gane Pecikos. Nešto ste se zbog para posvađali? Ne, nismo se mi nikad posvađali. Ne razgovarate jednostavno? Da. Je li ti žao zbog toga? Znaš šta, žao mi je zato što... Zato što sam ja mnogo volao tog čoveka i to je čovek koji me krstio. To je čovek kome sam u jednom trenutku verovala više i imala... Kako bih rekla, bila sam bliska sa njim više nego maltene sa svojim ocem rođenim. I to je čovek koji me mnogo povredio. Onako ljudski me povredio, jebeš pare. Pare, evo, imamo opet, zarađujemo i on i ja. Možemo jedno bez drugog, sve je okej. Ali me je mnogo povredio. A kako god? Nije važno, znam. A što nije važno? Pa nije važno, zato što ja ne volim da... Ne volim da... Ne volim da stavljam sebe u poziciju mete, znaš. A često to uradim kroz to što sam otvorena i tako dalje. Neka to ostane između nas dvoje. Ali ti dok pričaš o njemu, toliko empatije u tebi. Šta? Pa ima nekih rana, znaš, koje možda nikad ne zacele. Kad su ljubavni odnosi, partnerski odnosi, da bi se oni prekinuli, ti moraš da prestaneš nekoga da voliš. A kada se desi nešto gde te neko s kim nisi u intimnoj bilo kakvoj vezi, prihvatiš ga kao roditelja da me toliko povredi, toliko izda. Ima nekih rana koje prosto nikada ne zacele. Znaš, samo... A ili bi mu oprostila? Šta, jel? Ili bi mu oprostila? Ja sam njemu oprostila. Ja sam svima sve oprostila. Ti si svima sve oprostila. Da. Dobro. Goco, reci mi, svi znamo za svađu sa Nikolinom Pišek. A nije to bila svađa? Dobro. Nema to veze sa njom. Tvoje burno reagovanje, nema veze sa njom. Si je pozvala možda nakon tragedije koju je doživjela? Ne, ja nisam bliska sa njom. Mislim, žao mi je što je doživjela to što je doživjela, ali nisam bliska sa njom. I mnogo je tragično to što je taj klip imao konotaciju mog animoziteta prema njoj. To nije imalo nikakvog veze sa njom, nego sa onim koji je pisao pitanje. Jasno. Da li je Lena upoznala Željka? Ne. I ne bih o tome uopšte da pričam, zato što... Ne. Moje dete nije tu, nema veze s tim. Mislim, kako ti kažem. Ali bi je dozvolila da ga upozna? Ja sam njoj sve dozvolila. Ona nema nikakvu zabranu. Sve ostalo na njoj, je li tako? Pa ne, nije samo na njoj, nego na okolnostima koje su zdrave za nju. A je li zdravo da ona upozna Željka ili ne? Pa za nju je zdravo da ima porodicu stabilnu, da nije pred očima kamera i da se o njoj ne piše u novinama. I to je za nju najzdravije i ja zato izbegavam da uopšte pričam o njoj u medijima. Neke opšte stvari su okej u smislu roditeljstva i tako dalje, ali moja ćerka ne želi da bude poznata, moja ćerka ne želi da bude u medijima. Ali je bila deo vašeg realitija? Da. Zato što prosto živi s nama u kući i to smo je i u vrlo malim količinama nagovarali smo je, molili smo je samo da se ponekad pojavi. Međutim, i tada je to, rekla je sad, to je to, ne mogu, stvarno mene ovo smara, ja ne želim da bilo ko zna kako ja izgledam. I mislim da je u pravu, mislim da je to dobro za nju, zato što... Nije, mnogi ljudi, gledam te devojčice koje dolaze, koje žele da se bave pevanjima. Znaš, nekako ta poznatost je postala mnogo važna. Da budem popularna, da budem... Da je važno. To je, kad bi samo znala šta donosi ta poznatost i popularnost. Da. Uopšte to nije ni lako, ni lepo. Jedne prilike si izjavila da bi voljela da ti, Raša, Ivan i njegova supruga sa njegovom decom sednete svi zajedno da ručate.
Da, apsolutno da. To mi je bila nekada želja kad sam se tek razvela i počela sam. Jel se i dan danas držiš toga? Ne, zato što sam shvatila da to nije na stolu više kao mogućnost. Gordana? I nikada neće biti. Gordana, pretret završi. Stvarno? Jeste. Dobro. A za kraj moram još nešto da te zamolim. Ajde. Mogu da te zamolim za jedan refren? Čega? Pa jedne pesme. Koje? Naprimjer, Igra bez granica. Može, ja mnogo volim, mnogo sam i volim ga i dalje. Znaš, kad kažu ljudi mnogo sam volela, ljude koji nemaš više u životu, koji su preminuli, nažalost, ne možeš da prestaneš da voliš zato što su preminuli. Kažu da voljeni ne umiru. Tako da, to jeste meni jedna od najlepših pesama koju je on otpevao. I mnogo mi je lepše na makedonskom. Izvoli. Moj od život igri bez granici, umorna prikazna strgnati stranici, prazni neispišani. Moj od život večno paljanje, se kad se sobere, poraske ostane, a naviki stari vo mene. Eto ti. Hvala ti. Hvala i tebi. Hvala ti što si bila iskrena i što si odgovorila na svako moje pitanje. Iako su mi rekli da ćeš me gađati čašom. Neću. Neću da ti pokvarim frizuru. Hvala ti puno. Hvala i te. Poštovani gledalci, bio ovo još jedna emisija Pretres. Goca Tržan o svom životu, svojoj karijeri, svojoj intimi. Zahvaljujem se Trokar Tepisima, zahvaljujem se Stilskom namještaju Beograd, Nemanji Kovačeviću i hvala vama što ste bili večeras uz nas. Veliki pozdrav iz studija 2 Hype televizije. Do gledanja.